Basogog, evo možda nove prilike za Henan. Basogog, lepi driblinzi, ali ne uspeva ipak da se oslobodi čuvara. Dva igrača su bila uz njega. Centar šut na drugu stativu, sam je Ivo. Ivo se odlučio na centar šut. Karanga, Karanga i dalje. Ostaje 0-1 ili ipak ne. Pa da li je moguće, tri puta pogođen okvir gola u jednom napadu. Ne sećam se ovakve stvari na jednoj utakmici, da tri puta u nizu neko pogodi prečku i stativu. Da vidimo još jednom, Ivo je ovde uspeo da centrira, zaista izuzetno. Karanga pogađa prečku, zatim pogađa stativu i onda natrčava tu Basogog iz drugog plana. Koliko sreće za ekipu Guangzhou Evergrande. Šta igra uopšte ekipa Guangzhou Evergrandea na startu ove utakmice, mora da se zapita i Fabio Cannavaro.